Za play-off će trebati mnogo umeća, taktičke zrelosti, a u mečevima izjednačenih rivala tas na vagi može biti snaga i izdržljivost. Od subote do kraja maja slede dueli najboljih rukometnih ekipa Srbije, gde izrazitog favorita nema. Šest ekipa najjače trenutno u ligi i tu je svaku utakmicu igrati do poslednje minuta. Tako da moramo svaku utakmicu ući maksimalno skonferisani, spremni i mislim da će svaka lopta odlučivati. Tako da ne mogu da izvojim, ne bi izvojio nijednog favorita. Svaka ekipa je tu dobra. Igrači sigurno daće sve od sebe da sigurno popenje što više na kraju, znači malo te ne do tog prvog i drugog mesta koje sigurno svi priželjkuju, znači svaka ekipa očekuje da dobaci do tog sveka lige. Uspeh je u regularnom delu sada treba materializovati. Svi timovi kreću od nule, a dve najuspešnije sledeće sezone sticaće iskustvo igranjem sa ekipama iz regiona, iz jačih liga. 7 meseci radimo da bi bili dobri, da bi bili na pravom nivou u tom play-offu. Možda i nije loše što odmah igramo te utakmice protiv Vojvodine i Spartaka kući. Ja verujem u nas, u momke i verujem da ćemo izaći kao pobednici te dve utakmice. Ambicija plavih je da se napravi iskorak u odnosu na prethodne dve sezone, što bi značilo plasman u Sehu i bar EHF kup. Ipak ulogu favorita prepuštaju drugima. Otprilike te ekipe koje su već igrale ove godine Seha ligu, i verujem da ćemo mi biti u tom krugu favorita. U teškom žrebu najteži rivali na startu. Derbi prvog kola biće odigran u subotu u hali Zorka. U goste stiže šampion Vojvodina.